Ljudje malo i laže kad uđe. Šta? Vidimo kad dođe. Negi znači ti se srati oko. Neće biti ne visko ti dođeš. Aj, ne ubije me. Već lik je one shot. Eto ti da sam bolji od tebe. Pa bolji, došao mi se jeđa. Kurde. Ti vrati mi od zutka. Ja sam znao da će mi... Mi je ovo što ne mogu vratiti. Ja još igram, samo da vam kažem. A te, ja te odreš u maj mrci. Ja posle ove idem. Ba ja dok ten kombat ja uđivam. Ja ne mogu da uđem. A sti slijedi da se uđem, mamu ti jedin. 110. A u mesu se trčao sam. Kliknio sam da u mesu da bi samo to ti. Ja ne ubio. Ti si u. Me neko pogodio sa strane. Ja sam igra hito, sa 50, 120. 31, 30, pa put 31. Evo da, respekt. Respekt. Ajde, ovdje. Bro, pam. Op! Ha, što? Žene. Gde te odore, aj sam nešto otkačio od mene. Ja ne verujem. Kroz buš, kroz buš. A bio sam na kraju buša, jel? Ja klipam, boli me ovo sam kroz buš i ne bi dao zađe. Nemojte se vređati, nije to lijepo. Jel vas ja moram... O!